Želim ti dobrodošlicu u petu epizodu po redu podcasta Krin. Nadam se, u stvari ne da se nadam, nego sam sigurna da ćemo se tek slušati. Mnogo češće i da se, ajde da kažem, ova lokomotiva tek polako zahuktava. Iz tog razloga jesam odlučila da ipak u početku samo ja budem ovde ispred mikrofona, dakle bez gostiju, ali kada dođe pravo vreme, vidjet ćemo ko će biti i prvi gost, odnosno prva gošća, znači pošto isključivo će biti žene, jer ipak je ovo podcast koji je posvećen ženama. Razmišljala sam između dve teme koju da odaberem danas i nekako ipak sam se odlučila da to bude navika. Šta za nas predstavlja navika i koliko je teško se loših navika osloboditi? Isto tako, jako je teško steći nove navike, posebno ako stara neka navika treba da bude zamenjena novom. Tražila sam i neka istraživanja, pa naučnici sa Londonskog univerziteta istražili su da nove navike 96 ljudi u razmaku 12 nedelje otkrili su da prosečno vreme potrebno za usvajanje nove navike zapravo iznosi 66 dana. Takođe su istakli da se individualno usvajanje novih navika kreće u rasponu od 18 do neverovatnih 254 dana. Što znači da ukoliko želite da usvojite neku novu naviku, dakle treba će više vremena za to, zato nemojte da očekujete, odnosno, ajde ovako, trudim se da pričam u jednini, ali nekako uvek ispadne da pričam u množini, možda i zato što znam da postoji neki muškarci koji slušaju ovaj podcast, tako da veliki pozdrav i za tebe koji slušaš ovo. Trudim se kao da pričam u jednini, ali kažem opet, eto, ispadne nekada da se obraćam u množini. Dakle, nemoj očekivati da nova dobra stečena navika, odnosno da nešto novo možeš jako brzo da usvojiš. Dakle, potrebno je vreme. Kao što je potrebna jako velika rešenost da se loše navike, ajde kažemo, otkačiš, da prosto prestaneš više da je radiš. Mnogo je lakše usvojiti novu naviku nego prestati raditi neku koja je loša, prekinuti je dakle, ukoliko nemamo zamenu za to. Dobar primer su opet, ajde da kažem, odnosi ili posao. Jer to su, čini mi se, negde najčešće oblasti gde uvek tražimo tu neku drugu opciju, da imamo kao u sigurnoj nekoj varijanti, kako bismo ovu prvu naviku, da kažemo, negde otpustili. Ali to nije dobar obrazac i način ponašanja, jer uglavnom završimo sa nekim sličnim stvarima. Jer je uglavnom, znači kada se rešimo jedne loše navike, potrebno je vreme da se prosto naš mozak očisti od toga, potrebno je vreme da mi usvojimo novi način razmišljanja i zato je potrebno da nemamo neke ometajuće faktore dok se to dešava. Dakle, da kažem, opet da se vratim, uzet ćemo ovako dva primjera. Kada su veze u pitanju? U velikom procentu slučajeva jedan od partnera odlučuje da završi, da li da raskine vezu, brak, znači bila kakva zajednica da je u pitanju, onda kada pronađe drugu osobu. Dakle, to je uglavnom razlog i onda nam ta druga osoba nekako bude kao razlog zašto smo mi prekinuli tu neku vezu.
ali to nije dobar model ponašanja. Jer još uvek si u stanju, mentalnom stanju bola i još uvek nisi spremna da donosiš odluke koje su dobre za tebe. Jer, kažem, potrebno je da se odvojite od, na primjer, partnera u ovom slučaju koji vama ne čini dobro, odnosno koji iz vas ne izlači najbolju vas. Tako znate da li je neko za vas ili nije. Ako osoba sa kojom ste ne čini da vi svet, da ljude, da sve oko sebe posmatrate sa očima deteta, dakle ako ne vidite sve sa ljubavlju i ne ponašate se, dakle ako vaši postupci nisu postupci ljubavi, taj partner nije dobar za vas. Samim tim, ukoliko će vam beg iz te veze biti taj što ćete da pronađete neku novu sigurnost i nekog novog partnera, to znači da ćete opet izabrati nekog sličnog. On će možda imati i imaće sigurno neke stvari koje ovaj vaš prethodni partner nije imao. Naprimjer, u trenutnoj vezi partner vam nikada nije kupovao cveće bez nekog povoda. I onda poznate nekoga ko vam kupuje cveće stalno. Znači, poklanje vam, nije bitno da li je kupio ili ubrao. Poklanje vam cveće stalno. I vi ćete to pronaći kao, ja, ovaj to nije radio, ovaj radi to. Dakle, mi ćemo onda uglavnom da gledamo i da tako merimo koji je bolji za nas, a u stvari nećemo videti, zbog svog bola i svega nećemo videti da ni taj drugi nije dobar za nas. Dakle, jako je bitno da kad god odlučimo da se rešimo neke loše navike, da to uradite zato što vi znate da je to loša navika i zato što je ta odluka vaša prouzrokovana vašim nezadovoljstvom, nezadovoljstvom, to sam već i rekla, izvinjavam se, malo mi sam i odlutala u mislima, toliko toga hoću da kažem, a trudim se da budem što kraća. Što mi nekada ne ide baš od ruke. To je moja navika koju ja moram, evo, da steknem novu, jeste da se trudim da mnogo toga kažem u što kraćem roku. Eto, to je onako problem moj što sam uvijek pričala na široko i na dugo. No, dakle, da se vratimo na ovo. Dakle, uglavnom ćete, vi niste znači u stanju da donesete pravu odluku za vas i potrebno je da neki period budete sami. I da je ta odluka, znači da izađete iz, na primjer, te neke loše veze, donešena zato što vi zaista više niste hteli da budete u takvom odnosu i zato što ste zaista odlučili da tome stavite, na taj odnos stavite tačku, ne zarez, posle zareza sledi nastavak, nego tačku. Dakle, da ste odlučili da završite sa tim, jer vi shvatate da to ne ide dalje. Dakle, ta vaša odluka nije prouzrokovana nekom drugom osobom. Jako je bitno da znaš da će trebati vremena, da će trebati mnogo truda da uložiš da bi uspela da promeniš svoj način razmišljanja koji si stekla za vreme sticanja te navike, odnosno zavisnosti od osobe sa kojom si do sada bila u odnosu. Isto i sa poslom. Mi često tražimo drugi posao kada nismo zadovoljni sa trenutnim i tek kada nađemo drugu sigurnu varijantu za posao, mi ćemo dati otkaz na prethodnom, znači na ovom kome nismo zadovoljni.
je opet pogrešno, jer i u prethodnom podcastu, ukoliko si je pratila, sam i rekla upravo istu tu stvar, znači, jer ovaj će imati na ovom poslu, možda će vam biti bolja plata nego na prethodnom. Možda će vam biti bolje kolege nego na prethodnom. Ali možda će vlasnik biti neko ko će tražiti mnogo više od vas, da nećete imati slobodno vremena, gde će vam telefon dok ste kući zvoniti non stop. Tako da, kažem, opet kada dodamo i oduzmemo, sve to dođe na isto. Jer to je ono što mi ljudi želimo da imamo kontrolu nad sopstvenim životom. I to je samo iz tog razloga. Umesto, kada ti odlučiš da završiš sa nečim, da prekineš neku lošu svoju naviku zato što si svesna toga da je to loše, znači zato što si ti svesna toga da je to loše, tada će Bog da se povrine da dobiješ ono što tebi treba. Ono što On zna da tebi treba. Ja opet ću se vratiti na prethodni podcast. Spomenula sam da sam dala otkaz u prethodnoj kompaniji. Stvarno, ni na kraj pameti mi nije bilo, u mojim planovima nije postojalo, nije postojao ovaj posao koji upravo sada radim. Nisam uopšte, jesam od uvek obožavala rad u radiju i to mi je ostalo onako moja najveća ljubav. Znači nisam znala da ću ovo sada raditi. Mislila sam da ću ko zna šta drugo raditi. I ko zna koji ću drugi posao naći, ali ovo nisam mislila. To je ona lepota kada odlučiš da završiš sa nečim što nije dobro za tebe, kada nemaš zamenu za tu lošu naviku, nisi je zamenila novom nekom navikom, nego puštaš da ti je Bog nametne i da ti Bog onako lepo namesti kako to treba da izgleda i kako treba da bude. Svesna si sigurno da činjenice da naravno nijedan alkoholičar, nijedan narkoman ne može biti izlečen dok on sam ne prihvati činjenicu da ima problem sa narkoticima i da ima problem, na primjer, sa alkoholom. Samo tada može da bude izlečen. Jer je to njegova odluka. Znači, njegova odluka je da promeni svoj život. Tako i u ovom slučaju isto. Tvoja odluka mora biti da promeniš svoj život, da želiš bolje za sebe. Nemoj da pristaješ na kompromise, nemoj da pristaješ da dobiješ manje od onoga što zaslužuješ. Mi smo ovde naučeni, i to moramo stvarno da promenimo. Naučeni smo da, i ja sam bila takva, ja sam to gledala uvijek, ja, ma može i gore, postoji i gore. Sve dok mi moja draga drugarica, Jaca, ako slušaš, veliki pozdrav i toliko ti hvala na toj rečenici. To je meni onako bila baš onako zvučna rečenica kada mi je rekla i koja sam ja počela da razmišljam i kažem, ej, pa upravu si. Ona mi samo rekla, jer smo mi u par navrata kada smo pričali, ja sam uvijek rekla, ma dobro, Jaco, ali postoji i gore. I onda jednom prilikom ona upravo, jer zna kakav je moj stav bio o tome da postoji gore, rekla samo, ok, znam, ti se nećeš složiti i da, postoji gore. Ali ej, ma postoji i bolje, ma ja hoću to bolje. Ej, ja sam tada onako shvatila, pa 100% je u pravu, potpuno je u pravu, pa ja hoću onda, ja hoću i želim to bolje. Želim to bolje. Neću da se tešim tim da ima i gore. U braku kažu vam, a ćuti, ne tučete, nije kockar, ma budi srećna. Pa stvarno, da budeš srećna što te, na primjer, psihički zlostavlja, što te omalovažava, što te ne ceni, ne vrednuje, ni malo vređa. I treba da budeš srećna zato što te ne tuče. Ne treba da budeš srećna. Ne treba. Treba da nađeš nekoga. Ili da budeš sama, znači da budeš sama, ili da nađeš nekoga ko će da te poštuje, ko će da bude srećan što te ima u svom životu. Dakle, nemoj da pristaješ na manje od onoga što zaslužuješ, nikada,
ne spuštaj svoje standarde samo zato što ti kažu da nećeš pronaći to nešto što ti želiš. Meni je čak moja Tara rekla jednom prilikom, nešto smo pričali, ja kažem, pa nađi muža, nađi nekog muža, da, tako je rekla. Ja kažem, pa ne mogu Tara da nađem nekog, moram da nađem pravog. Kaže ona meni, pa imala si ih dvojicu i nijedan ti nije odgovarao. Ali baš tim tonom je tako rekli, kao pa možda tebi niko ne odgovara, možda takav ne postoji. I ja se uvijek smijem na tu njenu rečenicu, zaista onako ovaj. I ja sam se poslije zapitala, pa možda stvarno ne postoji. Možda stvarno i ne postoji, ali ja sam spremna i prihvatila sam tu činjenicu da mogu da ostanem sama. I ja sam potpuno okej i potpuno sam super sa tom činjenicom. Ja ne kažem da ne bih voljela da nađem nekoga, jer ja sam neko ko prosto voli da udovoljava, volim da skuvam nešto lepo za svoje voljene osobe, dakle, da li, znači za moju porodicu, prijatelje i sve, znači u ovom slučaju sada pričam o partneru, znači volim te neke stvari, znači volim, ali ne želim da zbog toga se vezujem za bilo koga ko ne može da meni da ono što je meni potrebno. Za ono što ja znam da ja zaslužujem. Znači, više, nikada rekla sam sebi, nećeš pristati na kompromis, nećeš sebe i svoja, znači sebe spuštati samo zato što neko ne može da dostigne tvoj nivo. I ja sam sigurna, jer da nije to tako u tvom životu, ti ne bi sada slušala ovaj podcast. Znači, ja sam sigurna da isti problem imaš i ti. Da ti kažu da pametuješ, da ti kažu da ti samo stvaraš iluziju, da ti maštaš, da to ne postoji, da to ne može tako. Ej, može. Ako si ti takva, pa zašto misliš da ne postoji osoba koja je ista takva kao ti, u smislu da može da ti pruži to isto što znaš da možeš da pružiš ti. Postoji sigurno. Zato nemoj da dozvoliš da ti neko kaže da to ne postoji. Samo budi strpljiva. To je ono što moraš da budiš. Moraš da imaš strpljenja. Zaista. Znači, moraš da imaš strpljenja. Zavoli sebe ponovo. Pronađi ne utehu, nego pronađi sreću u vremenu koje provodiš sama sa sobom. To su zaista neprocenjivi trenuci. I stvarno trenuci koji trebaju svakom čoveku. Ja, na primjer, u putovanjima uživam kada sam sama. I zaista, moj prvo, recimo, odlazak na planinu, e vidi, pojma nisam imala o planinarenju. Niti oprema kakva treba. Ma ne znam ništa. Ništa nisam znala, niti sam se nešto ni interesovala posebno. Ja sam samo, gledajući neke slike tako na internetu, dobro obrati na sve znake koje budeš videla i gde se zadržavaš, to je nešto što je neka poruka namenjena tebi. Dakle, ja sam, videla sam vrh Rtnja, ja sam samo rekla, ej, ja ovde želim da idem, ja ovde treba da idem. I tako sam i donela odluku, ono na internetu smeštaj koji je, kako, šta, ne znam, znači ne znajući ništa. Znači prvi put sam se na planinu uputila potpuno sama. Niti sam se razmišljala o zmijama, niti ovome, niti ovome. Ja sam samo znala i osjećala da ja želim tamo da idem. Znači ti kao žena imaš taj osjećaj, to je dar od Boga koji je nama ženama dao, osjećaj. Tu intuiciju, kada znaš da je nešto ispravno. Može ceo svet i svi oko tebe da ti kažu da nije, da je ludo, da si luda, da ovo, da ono. Ali ti, ako u sebi znaš da je to ispravno, ej, prati taj osjećaj. Prati taj osjećaj. Nećeš pogrešiti, to je sigurno. Mene je taj moj osjećaj odveo na Rtanj. Prvi put, drugi put potpuno sama. Drugi put sam čak bila... Vreme je bilo loše, iako je bilo leto, ali Rtanj je poprilično
nepredvidiva planina. Prvi dan sam odložila uspon, ajde sutra ću, ne znam, međutim desilo se da je bila velika magla, ali ja sam ono rekla sebi, pa vidi, pa nisam džabe došla, ja sam došla se popnem, neće me magla sprečiti u tome. I da, stvarno, bila sam sama na planini, popela se, sišla, iako će svi planinari reći, pomagli se ne penje, nije bezbedno. Ja sam znala, osjećala sam, sve će biti u redu, to je ona vera koju morate da imate, znači moraš posjedovati veru da će sve biti odlično. Da nisi započela neki put samo zato da bi, šta, malo krenula i tu stala i vratila se nazad, ne, nisi. Započela si ga da bi do kraja došla. Samo iz tog razloga. I onda moraš da znaš da će sve biti kako treba. Zato kažem, ti je taj osjećaj kada imaš. Ne dozvoli da te drugi ljudi svojim ubeđenjima, svojim pričama zastraše. To ne smeš da dozvoliš. Veruj sebi. Jednom počni da veruješ sebi. Jer ja znam da ti uvek osjetiš kada nešto nije u redu i znaš da nešto nije u redu, ali si mnogo puta rekla da tamo gde si osjećala da treba da kažeš ne, da si mnogo puta napravila kompromis iako si osjećala da ne treba. Tako da veruj sebi, samo sebi. Istražuj sve što ti se učini da nije 100% istina. Traži dalje, traži dublje. Traži dublje. Ne veruj svemu što čuješ. Traži. Sve dok ne osjetiš u sebi, to je to. Dok nemaš taj, što bi rekli, aha moment, aha, to je to. E, do tada, traži i naći ćeš to što treba da tražiš. Jer obično na mestima, kada počneš da tražiš na drugim mestima na kojima do sada nisi tražila, naći ćeš odgovore. Naći ćeš sve potrebno, sve što ti je potrebno na ovom putu da bi izašla i da bi dobila novi život. Onaj koji zaslužuješ da ga imaš, onaj zbog koga jesi rođena u ovom vremenu, jer to što ti jesi, znači ti si karika jedna koja je neophodna, ali stvarno to mislim, znači neophodna, tako da imaš odgovornost tu i zato te molim samo prati svoj osjećaj, prati sebe. Moj drugi put kada sam pratila jedan, u stvari, od više puta, ali ajde kažem jedne koji su svi nazvali ludost, jeste bio da ja sam neko ko je veliki patriota i neko ko stvarno obožavam ovu zemlju. Obožavam i nekako osjećam da je svaka nit mene, moje duše utkana ovde i da prosto ne bih mogla da zamislim uopšte da bih mogla da živim negde drugde. I posebno sam osetljiva na Kosovo i moja onako ove želje je bila, stvarno sam žela da posetim Kosovo. I nije mi bilo dovoljno da posetim samo, znači, mesta u kojima, da kažem, koji se i dalje tretira od drugih kao deo naše teritorije, nego sam zaista žela da uđem dublje. I nekako uvek mi je Prizren ostao urezano onako u sećanje. Sećam se, moja sestra je davno tamo išla, da li u srednju školu, čini mi se, i sećam se Prizrena, da mi je to tako ostalo negde, urezan taj grad u mojoj glavi, odnosno u mom sećanju, i ja sam odlučila da posetim Prizren. Naravno, to je svima bila ne samo luda ideja, nego potpuno nebezbedna ideja, i sećam se mog brata koji je bio šokiran to mojim izjavom i rekao je, ono, da li si normalna, da li si ti normalna, gde ćeš u Prizren da ideš? Ja sam rekao, zašto, šta će mi biti? Ja sam se raspitala, zvala sam manastir, spavaću u manastiru Svetih Arhangela, imam autobus, videla sam, iz Beograda kreće, ne znam, čini mi se neka večernja oko pola deset uveče. I on je bio šokiran, ono, kao, ti nisi normalna, i svi u suštini su oko mene mislili da ja stvarno nisam normalna, jer to, opet kažem i ponavljam, je bilo i nebezbedno sa njihovog stanovišta. Iz mog je bilo savršeno bezbedno. I evo me ovde, pričam, stigla, otišla u Prizren, bila u Prizrenu
iz Prizrena otišla za Crnu Goru, vozila se autobusom preko Rožaja, autobus koji je bio pun Albanaca. U početku sam ćutala, u momentu kada sam morala progovorim jer mi se bližio granični prelaz, pa da kažem gde sam dala samo ličnu kartu i ono, morala sam da kažem gde je izdata lična karta. Tada su svi u autobusu čuli da sam Srpkinja i tajac. Svi onako se okrenuli prema meni i gledaju mi, nije im jasno, ne znaju znači šta ja tu tražim. Jo, ništa, ja sam se normalno ponašala. Isto tako sam normalno i normalnu reakciju ljudsku dobila i od strane njih. Tako da zaista nisam imala ni jedno loše iskustvo, ni jedan problem, ništa. Ali znate zašto? Zato što naši osjećaj koje mi imamo, to je put kojim te vodi Bog. I ti kada pratiš taj put, kada pratiš svoj osjećaj, znaš da te on čuva. I da prosto znaš da ne bi došla na neki put, a da on nije sa razlogom. Da on nije, da nećeš, znači izaći ćeš iz toga. Neozlađena, izaći ćeš nepovređena, a dobit ćeš nešto mnogo više. Nešto što ni ne misliš o tome još uvek. Dakle, reši se loših navika, istraj u njima, bit će teško, bit će iskušenja mnogo, zaista, ima ih na svakom koraku i znaš ono, kao kada tražiš novi posao, kada nemaš, na primjer, posao i tražiš posao, ne možeš da ga nađeš, nikako ne možeš da ga nađeš. I onda kada se odlučiš, nađeš jedan posao, odlučiš za taj posao odjednom, svi oni na koje si konkurse poslala svoj CV, svi te zovu. Odjednom te svi zovu za posao. E, tako je i u ovom slučaju. Dakle, bit će iskušenja dosta i to je nešto na šta već treba da budeš spremna, ali isto tako je jako bitno da uvek veruješ sebi, da uvek veruješ svom osjećaju, da naučiš da kažeš ne. Da naučiš da kažeš ne, da budeš spremna da će dosta ljudi iz tvog okruženja, ja se izvinjavam, nestati, da će prosto otići od tebe i da sigurna sam da će te to boleti, jer ćeš osjećati to kao neku vrstu izdaje, da sada kada si u problemu, da su svi okrenuli leđa i sve, ali ne, ti ljudi su trebali u tom momentu da budu, jednom momentu tvog života su bili tu. Ti kako se krećeš u drugi deo tvog života, naravno da ti trebaju drugi ljudi i da će ti ostati iza. Pa mislim i deca kada smo bili, prvo smo koristili na primjer šetalicu, pa smo to prevazišli, pa smo hodali svojim nogama, šetalica nam više nije trebala, ostala iza nas, ne možemo da budemo vezani za tu šetalicu, ali tako? Pre šetalica naravno su bila kolica i sve to tako ide u krug. Znači, poenta je samo da dopustiš sebi da odboluješ, da isplačeš se, iako smo mi naučeni, ne plači, kri svoje suze, posebno ne u javnosti. Ej, pa ja mislim da pokaži da si ranjiva. Zašto se pretvarati da sve mi možemo, a u sebi umireš od bola, od tuge, od svih mogućih lomova. Dakle, bitno je da uvek se ponašaš onako kako osjećaš. Ako osjećaš da ti se plače, plači. Ja se sećam perioda kada mi je majka bila bolesna i sećam se tog perioda gde sam onako morala da budem jaka. Kada sam tamo, bila sam jaka zbog nje da ona ne vidi. Jer su nekako lekari sve najteže vesti, ja sam bila ta koja je pričala sa njima i prva sam ja ta koja je primala te sve onako loše vesti. Onda tu kući
kada sam kod roditelja kući, trudila sam se da zadržim suze, da ne plačem zbog mame. Kada odem kući, Danilo mi je, moj prvi sin, bio mali, on je imao oko 3 godine, onda zbog njega. Onda posle zbog ovoga, zbog onoga, tražila sam neke distrakcije sa strane, radila, počela tako ono razmišljanje, jer mi kada smo u bolu, pravimo najveće greške u životu. Najveće greške u životu pravimo tada, jer smo u tom bolu nekom i ne znamo kako da se izborimo sa njim, i onda svaki čovek traži izlaz iz toga. Neko traži u vidu alkohola, neko u vidu droge, neko u vidu prevare možda, traži drugog partnera i tako. Nešto što sam ja, na primjer, uradila i što mi je zaista onako u tom momentu je to meni bio beg iz svega. Od tog bola u suštini. Tražila sam samo nešto da me odvuče od tog bola. Uglavnom, ja samo se sećam da je prošlo godinu dana. Ja iznutra se raspadam. Ali ne mogu da zaplačem. Ne mogu. Sama kući sedim i kažem sebi, pa plači. Ne mogu. Znaš onaj osjećaj kada te sve se onako u tebi kida unutra, a ne može suza da krene. Tada sam rekla sebi, sada si ovo, znači prvi put kada sam uspela da zaplačem, iako godinu dana nisam zaplakala, znači godinu dana mučenja, prvi put kada sam uspela da zaplačem, rekla sam sebi, sad si ovo sebi uradila i nikada više. Jel ti se plače? Plači. Kad god osjećaš da ti se plače, plači. Suze nam čiste dušu. Suze nas oslobađaju. Znači, suze nisu date bez razloga. Ne bismo mogli da plačemo, a da je to nepotrebno i da to nije nešto što nama pomaže. Nego kažem, prosto čovek je naučen da ne pokazuje da je ranjiv. Naučeni smo da izgledamo da smo čvrsti, da smo jaki vam i sve, ali reći ću ti da čovek koji pokaže svoju ranjivost je najjači čovek. To je najjači čovek. Ne onaj koji to krije. Jer on ima toliko lomova unutra da će samo jednom da pukne. I njega i najmanji zemljotres može da poremeti. Dok čoveka koji je svestan sebe, koji je svestan svojih rana, dakle, ne može ništa da te tako poremeti. Dakle, zato plači kad god osjećaš potrebu za suzama, a znam da će biti. I spremi se na to. Da će ti puno suza poteći kad god odlučiš da se rešiš jedne loše navike. Posebno, nećeš plakati kada promeniš posao. To sigurno nećeš, jer već si svesna, to je neka druga vrsta navike. Ali kada su odnosi u pitanju, gde se mi vrlo često smo žrtve, ono kao stokholmskom sindroma, znači gde na kraju se žrtva toliko veže za svog zlostavljača da veže, napravi takvu vezu koja ona više ga ne posmatra tim očima, ali to je opet odbrambeni mehanizam, nego ga posmatra kao svog spasioca, kao ne znam kakvu drugu ličnost. Znači nikako kao nekoga koji je u stvari njen tamničar. I onog momenta kada shvatiš da je on tvoj tamničar i kada odlučiš da promeniš svoj život, da odlučiš da raskineš te veze koje se jako teško raskidaju, jako, budi spremna na to da ćeš mnogo bola osetiti, da ćeš mnogo suza proplakati, jer prosto osetit ćeš se svega.
kako si odreagovala, pa ćeš sebe kriviti, pa ćeš reći sebi pa da li je moguće da si bila tako slaba, kako si mogla sebi to da dozvoliš, pa kako ovo, pa kako ono. Ali pokušaj da sebe što manje mučiš s tim i da uvijek samo kažeš ej, trebalo je tako. Da je trebalo drugačije, bilo bi drugačije. Znači ja uvijek sebi kažem i kad god imam nešto, ne postupim ispravno vezano za nešto i kažem, dobro, da je trebalo drugačije, ja bi drugačije postupila. Iz nekog razloga, znači morala sam da naučim nešto iz toga i iz svega zaista jesam naučila mnogo i o sebi i o drugima i o tome šta hoću. U početku sigurno nećeš ni ti znati i sada kada te neko pita šta hoćeš, sigurna sam da ne znaš baš tačno šta hoćeš, ali znaš šta nećeš. A to je odličan početak. Jer lako je kada znaš šta nećeš, onda ne pristaješ na to, pa će ovo što hoćeš, odnosno šta ti treba, doći. Doći će onako opet u obliku tog aha momenta. Ali eto, za početak je bitno da znaš šta je to što nećeš. Ja sam tu, ako na bilo koji način mogu da ti pomognem, ako ti treba osoba za razgovor, ako smatraš da imaš neku nedoumicu, a da možda mogu da ti pomognem vezano za to, da je bolje razumeš i sve, znači slobodno piši, Instagram, TikTok, mail adresa, tako da zaista uvijek možeš da mi pošalješ poruku. Rado ću odgovoriti. Isto kao i prošli put, napominjem ukoliko imaš svoju priču neku životnu koju smatraš i želiš da drugi čuju, jer znaš da će biti od koristi drugim ženama koje prolaze kroz istu situaciju ili su prošle pa se još bore sa tim. Javi se također, naravno, uvijek možemo da razgovor uradimo da bude anoniman ukoliko to želiš. Dakle, samo je bitna poenta priče i bitno je da ona nekome pomogne. Uopšte ne mora da se zna ni ko je priča ako ti to ne želiš. Hvala ti još jednom na slušanju. Hvala ti na podršci. Zaista mi mnogo znači, mnogo. Mnogo mi znači i kada dobijem poruku od nekog od vas, onako kao povratnu reakciju, znači na svu ovu priču i na sve ovo. Jer zaista ja se onako učim da se još više otvaram i nije lako, posebno ovako, da lakše je to kada si u krugu ljudi koje poznaješ nego ovako. Ali svi imamo svoj zadatak zbog kojeg smo došli ovde i zbog kojeg smo rođeni u vremenu u kom jesmo. Kao i uvek, želim ti da mi ostaneš ljubazna, hrabra i sa verom u sebe. Veruj sebi. To je nešto što će ti mnogo značiti na ovom putu ka povratku sebi. Možeš da me podržiš u obliku donacije na Patreonu, možeš da me podržiš tako što ćeš da me zapratiš na TikToku ili na Instagramu. Također postoji i YouTube kanal bez video snimaka, ali u okviru ovako audio zvuka možeš i tu naravno da zapratiš i da subscribe-uješ se. Kako se zapratiš, jel tako? Ok, ovi neki novi termini, treba ih savladati i prolomiti jezik, ali dobro. Hvala još jednom i čujemo se uskoro sa nekom novom temom.